Ako niste do sad vidjeli pjevačicu koja vozi kombi, sad ćete nažalost to i vidjeti. Dio benda bio je u Jaski, a niko iz Zagreba nije htio sjest za volan. Očito osim mene. Znači, ja ne znam kako vi mislite, ali ja u životu nisam ovo vozila. Znači, jel tu ima ručka? Najbolje neznani put. Neznani put. Oj! Idem lijevo sad tu, ili? Ne, ja sam u 7. Vozač vođe, niko ne zna jesmo mi u Bukureštu ili smo prešli, ja smo prešli, prošli, ne znamo gdje smo. Pa ne znamo mi, ovi tu moji istopali s Marsa. Ja vozim pa negdje će valjda pisati Jaska. 10 kuna ili ja imam. Ohoho! Dobar dan, ja vozim kombi. Jao meni. 5 minuta da se utovarite. Ne, moramo kod Filipa. Obično putem moramo stati bar 3 puta. Jednom da jedemo, drugi put da svi idu na WC, treći put da si neko popuši cigaretu. Pozdravljamo udruge potrošača. Da, ja ću Da nema Barbare, Žaža i ja bi bile izgubljene sa svim stvarima i ovako ih gubimo na sve strane. Onda kad svi dođemo sa još jedno 10 tona svoje robe i stvari, to nastane kaos. Čekaj, ne znam nekako perlice, samo malo. Ok, vjerujem da ovu scenu ne budeš stavila. Ja ti imaš svakakvi gluposti. A jao, ajme meni što sam si napravila. Vesti kad se imaš? Snima. Znači mi kasnimo, naravno. Sorry, oprosti. Prst logo. Oprosti. Kasnimo, ne znam zašto kasnimo. Malo smo se previše uljuljkali, došli smo u ovaj divni Zadar u kojem nam je toliko lijepo. Sjedili smo pol dana na suncu. Ja se sad pretvaram u sirenu, pa ako uspije. Posekam da drži mi ovdje. To drži? Drži posao. Nije za djecu. Ajoj. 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 Brutalica. A šta na noge? Kaj imaš sve? A nemam Nema, ništa. gledaj, Donjela ovdje, daj mi mač. Ne, to ne, dobro. mač, evo, A kako ćeš ti mač? ne, ona ima mač. Htio sam ga zabiti kod Thompson. Gledaj ovo. Evo mene. Čekaj, idem ljudima pokazat na šta ličim. Sa ovom perajom strgat ću se. Lijepo me Barbara zarihtala. Ja sam sirena, super u ovom WC-u, čudo! Ja ću si ovo stari, moj ovo čorao sam. Da vidim. Ovo Hollywood tu. Ali prije dobri smo. Sevi. Žaža! Čekaj, ti si stavio naušnicu. Pa jedan to neka, Bok ljudi! Ali mislim, to stvarno nije okej da sam ja prva sad tamo. Pašću preko peraje. Žaže, jesi lovila sirenu? Lovila sam sirenu! Lana, možeš hodat? Ja ako se ne potrgam do steđa, bit će dobro. Koja je Barbie? Sirenu. Daj da vidimo peraju. Okreni se. Napet. Da, ba da, ba da, ba da. Da vidimo tebe. Evo Lana, Lana moja.
Što je to? Dolgo smo se umorili, ali nam je bilo užasno lijepo. Već vidim da ćemo svi zaspati u fondiju, ko budale. A, sve si kupila. Nisam ništa kupila, sve smo spremili. Ti to meni žaža, ako ti to imaš doma, iznajmljuješ ti to? Hvala što ste bili s nama. Mi malo još uživamo za kraj i onda idemo za Zagreb. Usa!